Dobrodošli u treću epizodu iz serijala Zimska bašta i u ovoj epizodi postavit ćemo 3 vrlo efikasne kombinacije za punu berbu sa jedne gredice i jedna od njih je kombinacija za brzo ozelenjavanje gredice, jer ako imate jednu praznu gredicu možete odmah da postignete efekat pune berbe i ono što je najbolje od svega, sve 3 kombinacije možete da postavite odmah i u svojoj bašti. Sve ću vas podsjetiti da sam ove sezone pred sebe postavila veliki izazov, a to je jedna od najvećih zimskih bašti do sada u mojoj baštovanskoj karijeri. Zimska bašta se postavlja na 200 kvadrata, 35 permamodela i jedna setvena komora. U pitanju je jako mnogo i biljaka i kultura koje ulaze u sastav zimske bašte. U tome mi pomaže ova skica, odnosno precizan plan postavke ovih permamodela. Upravo zbog toga što imam jasan plan, vrlo sam efikasna u setvi i sadnji. U ovoj sezoni ćete zajedno sa mnom pratiti kombinacije, postavku, učit ćemo o nekim novim kulturama, jer ove sezone sam uvela kulture koje ću prvi put zajedno s vama i ja da ih probam. Na taj način ćete naučiti kako da uzgajate te kulture, da li uopšte vredi na kontinentu uzgojiti neke od tih kultura, kakav je njihov tok rasta, kako dobro podnose ili ne podnose one suvomrazice, odnosno niske temperature i zajedno sa mnom proći ćete svu berbu sa ovih polica koje podrazumeva zimska bašta. Da vas podsjetim, ovo je skica, odnosno plan moje zimske zone. Naravno, analiza, odnosno projekat svake ove gredice se ne nalazi na ovoj skici. Ova skica mi služi samo da me drži u fokusu, jer sve ovo je moja zimska zona. Sada ćete vidjeti i zašto je bitno da se držite svoje zone i svog plana, jer ja sam vrlo efikasna u postavci zimske bašte. Zapravo, ovo je sve postavljeno. Mi smo došli do gredice broj 20 i gredice broj 30 i sada ćete u prvom delu ove treće epizode da vidite kako sam rešila sadnju na ovim gredicama, zato što ću vam pokazati šemu tih kombinacija. Upravo ova gredica ovde, odnosno permamodel, je permamodel broj 20. On se nalazi ovde na našoj skici. Ono što možete da vidite da nije u orijentaciji istok-zapad, nego u orijentaciji sever-jug, kao što je čitav ovaj deo bašte u orijentaciji sever-jug, zato što ovaj deo bašte ima zaista izražen pad. I kada imamo izražen pad, mi moramo da radimo suprotnu sadnju, ne istok-zapad, nego sever-jug i na taj način se rade i kombinacije. Ne možete jednako da kombinujete biljke istok-zapad ili sever-jug, pre svega zbog kretanja sunca. Na ovoj gredici 20 možete na skici da vidite uzvičnik plave boje, zato što on govori da sam ja u jesenjoj zoni, znači da sam obavila jesenju setvu, ali sam iza jesenje setve uradila novu kombinaciju. Zapravo to je ono o čemu vam govorim. Vrlo često imamo od 15. jula setvu koja je predkultura zimskoj zoni. U ovom slučaju predkultura ovoj zimskoj zoni, znači gredica koja će me hraniti preko zime i sa koje počinje berba tamo negde krajem novembra, početkom decembra, jesu bile tikvice. Te tikvice sam uklonila, iseckala, nadogradila ovaj permamodel, preko toga stavila sloj sena, samo sam pravila gnezda koja sam dobro nahranila, jer su sve ove kulture, azozavisne kulture, treba vam jako gnezdo koje ima zaista dobar stajnjak u onoj smeši 3-2-1 i odradila sam sledeću kombinaciju, a sada će vas iznenaditi kako je dobra kombinacija. Ovo vam je analiza za gredicu 20 i ona je takođe ubačena u nedeljnik 48. Tako da ako primate nedeljnik možete da skinete ovu kombinaciju, odnosno ovu analizu. U pitanju je kombinacija sa zaista velikom berbom na jednoj gredici. Vidite, ja sam gredice delila. Imala sam kao nekakve pregrade od živih biljaka, tako da nam je svaka pregrada određena kultura. Recimo, tu je pregrada pak čoj, ovde je pregrada kelj. Zatim pregrada blitva, ponovo pregrada beli luk i unutra sam u 2 reda, to su ove crtice, punila određenim kulturama. Tako da u prvom redu imamo kelerabu, mibuna, dajkon, mizuna, amsoj, zeleni. Sada ćete vidjeti kako to izgleda. To je presađeno pre 5 dana.
Ideja kombinacije na ovoj gredici je bila da dobijem jako mnogo kultura na jednoj gredici. Dakle, kada bih radila pravolinijski sistem, ja ne bih dobila toliko kultura, ali ja sam radila malo drugačiji sistem i na taj način sam dobila zaista, kao što možete da ih izbrojite, veliki broj kultura, ne samo kultura, nego i hrane. Recimo, ja se nalazim ovde u 2 reda dajkona koji se nalazi ispred mene. Sa ove strane je blitva. Dajkon ću izvaditi, on će ponovo imati smenu kultura, o tome ćemo pričati tokom samog serijala Zimske zone, jer dajkon će se izvaditi do zimske zone. I ovde sa ove strane recimo je mizuna u 2 reda, pa ponovo imamo beli luk. Prošli put smo u drugoj epizodi serijala Zimska bašta pričali o tome koliko bi bilo dobro da posadite beli luk za mladu berbu i evo ja ga sada obilno postavljam u svim kombinacijama. A ovo ovde je gredica broj 30 koju sam rešila, ona se nalazi upravo ovde na skici i ja sam je rešila na sličan način kao i onu prethodnu gredicu. Sada ćete vidjeti kako izgleda šema. Jako sam zadovoljna. Zapravo, ja želim da svi vi zamislite kako će šarenilo od kultura biti ovde. Napisala sam u nedeljniku da kombinujem biljke u skladu sa plodoredom, afinitetom rasta, mada su sve ovo kulture tu druga kategorija plodoreda ili prva kategorija plodoreda, dakle to je ta kombinacija. Dužina vegetacije se podrazumeva, afinitet rasta, ali ono što ja zapravo radim na ovim gredicama jeste oslikavanje platna. Sve vreme kombinujem boje i kombinujem teksture listova. I onda sam shvatila da ja zapravo nikada neću biti proizvođač hrane, ja ću biti dizajner bašte, zato što ja sve vreme zapravo ovde radim na dizajner. Pogledajte kada ovaj amsoj koji je ljubičast, koji poraste, to će biti jedna tako vrhunska ljubičasta boja koju ćete vi da vidite i uživat ćete u tome. Ja lično nisam toliko zainteresovana za hranu koliko sam zainteresovana za prizore, zato što je hrana uvek puno oko nas. Zapravo ima jako mnogo divljih biljaka, ali prizor koji možete da oslikate na jednoj gredici je zaista prava umetnost baštovanstva. Na ovu gredicu broj 30 primenila sam sličnu šemu, samo malo drugačije kulture. Ovdje ima 10, odnosno 11 kultura, zato što sam ovdje upotrebila 2 različite vrste radiča. U pitanju je radič meduze i radič verona, koji će zaista prvo dati ogromne plodove od kojih ću se hraniti, drugo to će biti nevjerojatan prizor za sve vas. Dakle, imam mibunu, mizunu ponovo, gajčoj, crveni amsoji, radiči, kombinacije, a između sam ponovo pravila zidove od blitve, belog luka, crne rotkve, cilindrične, lisnatog kelja miks i lisnati kelj miks je na kraju. Dakle, ovde sam imala mogućnost da napravim zid od lisnatih keljova. Ono što sam sledeće uradila u toku ove nedelje jeste gredica broj 22 i sada ćete vidjeti kako sam ovde rešila ovaj problem sa krastavcima koji su tu postojali i kakvu sam kombinaciju postavila. O ovoj gredici broj 22 pisala sam u nedeljniku zato što sam na ovoj gredici imala krastavce. Ti krastavci su dali dnevno 5 do 6 plodova i zauzimali su čitavu gredicu. Sa jedne strane morala sam da biram između 5-6 plodova ili punih rasadnika koji čekaju da se prebace, tako da sam izabrala pune rasadnike, pozdravila sam se sa krastavcima. Krastavci su ugrađeni u ovaj permamodel, dakle ja njih nisam skidala, čupala, bilo šta. Ja sam njih samo nekako sakupila, preko toga stavila sloj sena, malo sam nadogradila i svežom travom i ponovo jedan mali sloj sena kako bi biljke bile iznad na početku kada počnu da rastu, a da ne udare odmah na taj krastavac koji se još uvijek nije razgradio. Postavila sam sva gnezda, kao što možete da vidite, i na čelu je ostala niska boranije iz jesenje setve koja je puna roda i kad je budem obrala tu ću da ubacim neku kulturu iz rasadnika takođe jer će se one obrati brzo za nekih 10 dana. Sada ćete vidjeti kako sam rešila ovu kombinaciju. Vrlo sam zadovoljna kombinacijom zato što je u pitanju kombinacija za brzo ozelenjivanje gredica. Tu kombinaciju možete svi da postavite već sada jer kao što vidite okolo imam zeleniš, a odjednom imam jednu gredicu koja je potpuno prazna. Za sve vas koji želite odjednom da dobijete puno hrane koju ćete brati, ovo je rešenje.
jer za nekih 30 dana od ovog trenutka, dakle ovo su prazna gnezda, ja ću ih večeras posaditi, za nekih 30 dana ova gredica će biti potpuno zelena i puna hrane. I naravno sve te biljke će dospeti donekle i za berbu. Ovo je analiza, odnosno plan za gredicu 22 i taj plan je takođe uslikan za nedeljnik broj 48, tako da možete tamo da ga skinete ako vam je sada nezgodno da screenshotujete. I želim da vidite šta se zapravo ovde dešava. Svi ovi krugovi i ovaj okvir koji sam napravila, on je napravljen od blitve. Dakle, ako želite brzo neku zelenu hranu, ubacujete sadnice blitve. Između su napravljene kocke gde ću puniti mizunom, mibunom, takođe lisnate biljke, gajčoj, takođe brzo rastuća lisnata biljka, zeleni amsoj, pakčoj, crveni amsoj. To su sve kulture koje imaju dužinu vegetacije nekih 40 dana, a one su sad u sadnicama, dakle nekih 30 dana. Želim da vidite šta zapravo mislim pod blitvom. Pogledajte blitva koja se nalazi na susednoj gredici, koja je ovde ubačena tačno 20. jula. Pogledajte kako ona izgleda. U permamodelima su vam inače lisnate biljke mnogo veće. Svi govore da su blitve mnogo šire, mnogo masovnije i imate zaista veću berbu blitve zato što su permamodeli uvek dobro uhranjeni za razliku od recimo zemljanih gredica koje su u ovoj fazi već isprane. Tako da ja želim zapravo to da dobijem i u kratkom roku ću dobiti to jer ako je od jula meseca preko avgusta kada je bilo jako toplo blitva ovako narasla, sada kada je najugodniji period ovde će zaista sve te biljke buknuti vrlo brzo i za nekih 30 dana imamo berbu. Kada gledamo ovu skicu, dakle ja sam završila ovo. Ovde imam tikvice iza kojih ću takođe saditi. Ovde su tikvice koje uskoro dospevaju za berbu. Sada ćete ih videti. I šta meni ostaje? Meni ostaje slobodno samo ovo. Dakle, ja imam trenutno ove 3 gredice za sadnju, jako mnogo sadnica, jer za beli luk sam ostavila 4 gredice, odnosno ovo je polovina, i to je nešto gde mora biti rezervisano za beli luk. Sada želim da vidite zašto su zone najvažnije za sve nas baštovane koji smo obsesivni sejači. Da biste razumeli to o čemu govorim na skici, to su te 3 gredice koje još imam za setvu. Ja sam kompletnu moju zimsku zonu malte ne postavila. Imam samo tu smenu kulturu i za tikvice i za nekih boranija koje su ostale. I ostale su mi te 3 gredice koje, kao što vidite, jesu već pune hrane. One već same po sebi imaju jako mnogo blitve i moram da sačekam da se neke kulture raščiste. Ja ću njih za narednu 4. epizodu već da pripremim, pa ćete videti kako će se ovde odraditi smena kulture. Ali ja imam pune rasadnike. Dakle, ja imam još presadu za još ovoliku baštu i volje da ovoliku baštu uduplam. Dakle, meni koja ima jasan plan, nije nikakav problem da izađem i za nekih pola sata ja sam postavila permamodel. Ali zone su te koje me drže u granicama ovog plana. Jer sada ćete videti i zašto. Za nekog ko toliko uživa u setvi sadnji kao ja, zona je bila neophodna. Zona svima vama pomaže da se držite u tim okvirima i da se praktično ostvarite. Jer jako je važno da u jednom trenutku kažete gotovo je. Ja sam završio bez obzira koliko sadnica ima. Jer pogledajte, ovde se nalaze sa ove strane moji rasadnici. Ja ću sada popuniti 3 permamodela koja su delimično i puna. Tu ima puno blitve, već ste videli. Zatim ostavit ću u rezervi neke sadnice za iza tikvica, ali opet će mi ostati jako mnogo sadnica. A pogledajte sada šta se nalazi pored moje zone. Ova 2 permamodela izvadila sam krompir. Oni su potpuno spremni za setvu i sadnju. Tu se nalazi čist kompost i za mene, koja je obsesivni sejač, ja bih mogla samo lagano da se prebacim ovde, da ubockam te svoje sadnice i da proširim svoju zonu. Zato su zone bitne. Ja ću na 35 permamodela imati ogromnu količinu hrane, što je jako bitno, jer se hraniti iz vlastite bašte, hranom za koju garantujete da je zdrava, najvažnija stvar ovog programa. I ja vas učim da to postignete i to čitave godine do zimske bašte. Cilj svakog projekta motivacione bio bašte jeste da vas kombinacijama dovede do zimske bašte, jer najveća je vrednost kada dođete
i pod snegom berete svoje biljke, verujte mi da se tada osjećate kao da ste na vrhu sveta, zato što je to ta moć koju osetite. Tokom sezone, kad je proleće i leto, mi imamo jako mnogo biljaka u svojoj bašti, mi imamo jako mnogo divnih biljaka, ali zimi je u prirodi period gladi. A nakon perioda gladi i period zahvalnosti, odnosno osjećanja zahvalnosti za sve nas koji znamo gde se nalazi zimska hrana. Ako znate da se zimska hrana nalazi u vašoj bašti, postavite je zato što ćete imati isto to osjećanje koje samo želim da podelim s vama. Jer verujte mi da ja čitave godine sve što radim da bih došla do zimske bašte. I zato su potrebne ove zone. Ova zona je moja odgovornost predamnom i pred vama, jer ja moram da postavim svojih 35 permamodela. Imam jasan plan, ništa mi nije namučilo, jer na osnovu plana samo dođem i ubacujem biljke. Taj plan je jasno osmišljen i vodi me do cilja. Da nemam takav plan, da nemam svoje zone, ja bih svuda pomalo sadila i moje baštovanstvo bi se pretvorilo u pravu agoniju, zato što bih te biljke morala i da branim, te biljke morala da hranim, te biljke morala da pokrivam u slučaju da se najavi neka jako žestoka suvomrazica. A sada imam svoju zonu koju ću da hranim, branim i nad kojom ću imati velike berbe. To je prednost zona. I za kraj ove epizode mogu da konstatujem da sam postavila već 29 permamodela i da me zaista oni nisu namučili. Ja znam da ja već imam postavljene sisteme, moji permamodeli su stari nekoliko godina, da vi svi treba da postavite iz početka svoje permamodele, ali vi ne morate da postavite 35, postavite 3 permamodela. Krenite od nečeg, jer kada postavite svoju kombinaciju, ta kombinacija vas vodi dalje u ranoprolećnu zonu. Recimo, sve ove gredice koje sada vidite, oni će biti moja hrana preko zime. Nakon toga imam vrlo jasan plan kako ću odraditi smenu kultura u rano proleće, pa nakon toga preko leta i ponovo se vraćam, isti ciklus radim, isti krug u zimsku baštu. Na taj način se jedne gredice hranim se tokom čitave godine. Sama suština ovog ciklusa, sama suština svega onoga što radim na YouTube kanalu jeste da vam pokažemo da ne morate da imate veliku baštu da biste imali veliku berbu. Mi zaista imamo jako mnogo kultura sa tom dinamikom. Da ne morate da budete penzioner ili nezaposleni da biste imali baštu. Vi možete da imate manju baštu i nekoliko gredica, a da sa tih gredica možete da se hranite tokom čitave godine. I o svemu tome, ne samo što govorim na YouTube kanalu i pišem puno po društvenim mrežama, već imamo i nedeljnik u kome vam pišem o svemu onome što ste propustili tokom nedelje. Svako ko je zaposlen i nemam dovoljno vremena, zaista i ne prati naše epizode. A zato u nedeljniku vas podsjetim na sve one bitne tačke koje će vas dovesti do cilja, a to je bašta koja plodonosi tokom cele godine.